Krenut ćemo sa pregledima dana. Divni ljudi večera zovu, sviđa mi se ovo, dobro je. Kako ste? Jeste dobro? Imate neke planove? Šta, nešto da nam najavite? Svo troje? Imamo. Ajde. Mi izbacimo pesmu za možda nedelju dve. Nemoj da pričaš. Duet! Snimili smo pesmu Duet. Vas dvoje? Da, to će dobiti. Opa. Daj nam nešto. Bonnie and Clyde. Bonnie and Clyde se zove Clyde. Pa kad izlazi... Da, tako nešto kristimo. Pa, sada čim završimo spot... Dobro. Juče smo dobili konačnu verziju. Pesme. Da. Dobro, i? Producenti uradili u Austriji, idemo za Austriju, malo da snimimo spot. Jel De Niro možda sa njim reći? Jeste. Uvek De Niro, zato što je De Niro dugogodišnji prijatelj. Uvek se konsultujemo, on zna moj ceo život od rođenja do ovog momenta, zaista utančina i tačno pogađa temu. Nabaci neki bit, stavi tekst, ja ga promenim, on ga doda i na kraju... I na kraju bude kako si hteo. A ne, baš ono, prepoštam njima, jer ona je u toj branši, njoj je potrebna ta pesma i za nastup i ona se time bavi. Znači brža je. Njoj to puno znači, onda... Meni je zaista, ne pravim karijeru, ne pravim slavu, ne pravim ništa. Znači, ako mogu svojom popularnošću da pomognem njoj, De Niru, uopšte muzici, da je ne skrnavim, evo tu sam i onda dajem svoje ono što znam najbolje. Odrepujem to, barem toliko mogu. Mi ste sledeći bilet sa mnom, brat. Radio jednu pesmu sa mnom, jednu pesmu radio sa De Nirom. I prenoćili smo u drugara gde smo snimali. I u toku dana ja sam snimala moj deo, jednom trenutku pogledam ovako kroz staklo, ono Kristijan spava, ljudi hrčaju, ne možete da verujete. Ono je pojačano na maksu, on njega slikam, jer umjesto mene da snima kako pevam, ja njega slikam kako spava, razumeš? Ustaje kao, ajde, mislim, on nije u muzici, tako da je perfektno uradio i dovoljno brzo, znaš. Ali, ono... Sve nekako probudio se, pa dok se glas namesti. Uveče ja odem da spavam, dođu neke gospođice tu, baš sa čika Božom, kako sam malo prepomenula. I ja se budim na trenutku, nema Kristijana, znaš. On budem kao. Ja zovem, kaže, snima pesmu. Pa ja da im naštelujem glas malo. Da. Da se pomogu, ja sam to bio da pomogu. Ja rekao, ja dižem frku, naravno, šta snimaš ti u 2-3 noću? Ne, kao ništa. Kad kaže meni, vidi, za pola sata sam sad snimio pesmu, rekao da vam. Da. Ne znam šta ga je motivisuo. Prava motivacija je bitna. 4 sata sa pevačicama, štelovo sam im glasne žice, a za pola sata ja završim ono što ja trebam. Ja sam profesionalac. Normalno. Tako i treba. Jedno čekamo da čujemo kad budete izbacili. Ne smem da idem kući. Ne smem kući da se vratim. Evo, maturi, kauč ćemo da ostavimo ovdje. Straža! Evo ga, kauč, ostavljamo ovdje, lagam si totalno.